Euroregion Išava je prepoznat od strane Europske asocijacije pograničnih regiona kao jedan od najaktivnijih euroregiona u ovom delu Europe. Mi imamo stalno mesto, dakle, u skupštini. Imamo takođe i mesto u izvršnom komitetu asocijacije evropskih pograničnih regiona. Odnedavno smo i u radnoj grupi za eksterne granice. Asocijacija za evropske pogranične regione zajedno sa ostalim asocijacijama koje se bave prekograničnom saradnjom izabrali su upravo Euroregion Išava, koji je jedan od najdinamičnijih euroregiona, koji ima najviše uticaja u ovom delu Europe, da reafirmiše praktično prekograničnu saradnju i sve vrednosti koje prekogranična saradnja može da donese dobro u regionu u kom živimo. Takođe, osnovni cilj je i foruma mladih, isto tako i konferencija koja je počela u Beogradu i ovih dana se održava i u Beogradu i u Pirotu i u Novom Sadu, jeste upravo promocija prekogranične saradnje, evropskih vrednosti i pre svega regionalne saradnje koja nam je itekako potrebna u ovom vremenu.